Da li volite automobile koji su u limitiranoj seriji? One do kojih je stvarno teško doći? Da li su ti automobili namenjeni da stoje u garažama ili da se voze svaki dan kao i bilo koji drugi automobil? To ostavljam vama da odlučite, a mi se danas družimo sa jednim upravo takvim automobilom. U pitanju je Mini JCV Petmos edicija. Nedavno smo na kanalu imali Mini koji je prošao kroz veliki broj modifikacija i tu smo se osvrnuli na priču o porodici Cooper. Danas se vraćamo u isti taj period, tih 50-ih, 60-ih, samo što ne pričamo o njima, već o porodici Moss. Mnogima će prvo na pamet da padne Kate Moss, manekenka. Međutim, nama koji smo ljubitelji trka, ime Stirling dolazi u prvi plan. Za mnoge to je jedan od najuspešnijih vozača prošlog veka. Vozio je Formulu 1, tamo je osvojio mnogobrojne titule, a između ostalog bio je i jedan od prvih klijenata porodice Cooper. Kod nas postoji fraza, krv nije voda, i definitivno u nekim porodicama ljubav prema motorsportu je nezaobilazna. Ovde piše Pat Moss, a u pitanju je Stirlingova sestra. Rođena je 1934. godine i krenula je stopama brata, a prva njena veća pobjeda dogodila se pre tačno 60 godina kada je osvojila takozvani Tulip Rally, odnosno Lala Rally. To je najstariji rally u Holandiji i vozio se upravo ovom ovde rutom, od mesta Noordwijck u Holandiji do Monte Carla i nazad. Ovde piše da je za to potrebno 2500 km, međutim ja sam nešto googlao i vidim da ima skoro 3000, ali ko zna kojim putem su oni išli u to vreme. Detalji Lala nalaze se po celom automobilu, kasnije ćemo da prođemo kroz to, ali Lala označava Holandiju jer je to najstariji rally u Holandiji, Petmos ime vozača, ruta od 2500 km, Noordwijck, Monte Carlo, Noordwijck, Mini Cooper automobil sa kojim se trkala, number 104 njen startni broj i Born to Compete, to je više neki Minijev slogan. Patricija, odnosno Pet, ima jako uspešnu rally karijeru iza sebe, a ovaj Mini napravljen je u njenu čast. Ne samo da je takmičenje s ovim automobilom te davne 62. njena najtrofejnija pobjeda, već je i to prvi put da je Mini pobedio na nekom internacionalnom takmičenju. Zbog toga je u njenu čast napravljen Mini JCV u manje od 1000 primeraka, a samo neki od detalja koji izdvajaju ovaj automobil su krov u 3 boje. To je specijalan način farbanja, kažu da su se jako potrudili oko toga, vidi se prelaz, nije folija. Detalj o kom sam malo prepričao, tu su i na felnama čepići koji uvek stoje ravno kad se automobil parkira. Sad sam ga zavrteo, ko zna kad će stati. I tu se nalazi oznaka Lale. Takođe, prvi put da je Mini stavio liniju preko haube, to je nalik na stare trkačke automobile i njen naziv Petmos o kom sam takođe pričao. Ovde se malo manje vidi, ali iz ugla kada se zagleda, 737 ABL, to je tablica koja se nalazila na Miniju sa kojim se ona trkala. Zadnji kraj takođe ima jedan detalj, evo ga ovde, Lala Petmos, i pored toga imamo standardne JCV stvari poput spojlera, poput izduva, difuzora, prednji branik, sve ono što karakteriše JCV. I ove felne su jako lepe, ali bukvalno su stvorene da ih ogrebeš na ivičnjak. Takođe, unutar automobila se krije jedan detalj koji je meni mnogo drag, ali ujedno isto tako tužan. Objasnit ću vam o čemu se radi. Ovo me priča. Manualni menjač. Znate da volim taj old school. Međutim, tužno je zato što novi Mini kada on dođe bit će isključivo dostupan kao automatik. I ovo je poslednji Mini koji će moći da se kupi sa manuelcem. To je onako jedna šteta, jer zabava u vožnji teško je dobiti taj osjećaj bez manuelca, ali o tom potom. Vremena se menjaju, pa tako i automobili. Pored ovog detalja, Mini
uvek je karakterisala dobra pozicija sedenja, volan idealno leži u ruci, sedišta su dovoljno udobna, a opet onako ceo automobil odiše kvalitetom. Mislim da nema ni jedan mali automobil u klasi koji ima ovakvu završnu obradu. Takođe, tu su detalji kada pojačavamo i smanjujemo temperaturu, na ovom obruču pokazuje da li smo više ka hladnom ili ka toplom delu, kada vozimo rikverc i kako se približavamo prepreci. Takođe, ovo bude narančasto crveno u zavisnosti koliko smo blizu. Ispred vozača tu je digitalni cajger, da kažem kokpit na neki način. Tu su sve potrebne informacije, obrateljka je levo, kilometar sat u sredini, jako je pregledno. Od detalja koje konkretno ovaj 5MO sediciju izdvaja od ostalih Minija JCV, to je ovaj amblem ovde levo, označava kako rade klipovi, 5MO s oznaka kod suvozača. Takođe imamo na donjem delu volana ovde takođe lale, imamo šiber, ajde to smo i viđali ranije i u principu to je to. Vreme je da upalimo auto, da čujete zvuk. Mini uvek ima dobar zvuk. Krećemo u vožnju. Prvu stvar koju ćemo da uradimo kada sednemo u ovaj auto je da prebacimo u sport režim vožnje. Tu postoji neki normal, oni ga zovu mid, i green, to je ekonomični. Nas to ništa ne zanima, samo sport. I Mini je od uvek znao da napravi ne samo brz, nego zabavan automobil za vožnju. I ovi avalski putevi su kao stvoreni za njega. Ste čuli? Međugas. Pošto je ovo manualni menjač, a moderna tehnologija, automobil automatski samostalno daje međugas. Nema potrebe vi to da radite. Nije da ne može da se isključi, može, ali zabavno je. I radi odlično. Nema šta. Ovo je strava. Motor u ovom Miniju je 2000 kubika, ima 230 konja i to je sasvim dovoljno. Sad, da li je on konkurentan i s kim je on konkurentan? U mojoj glavi Mini je klasa ispod Peugeot 308, klasa ispod Golfa, znači neki Polo i tome slično, ali nijedan od tih automobila nema 2000 kubika. A Mini ima 2000 kubika u klasi, tako da ne znam da bi ga pozicionirao, on je neki hibrid, nešto između, ali ni nećemo da ga poredimo sa tim automobilima, jer Mini je u mojim očima klasa za sebe. Materijali i završna obrada su stvarno na mnogo visokom nivou. Automobil ima tu neku čvrstinu kad ga vozite, kada prelazite preko neravnina. Tvrd je, ali sve onako upija kao da ima mnogo više materijala nego drugi automobili. Ne znam kako bi to drugačije definisao. Pozicija sedenja u automobilu, imam osjećaj kao da sedim u zadnjem kraju. Šoferka je udaljena metar od mene, plus ima hauba, točkovi, pa zadnji kraj, bukvalno mogu da dohvatim staklo. Pozadi nema ništa mesta, to je normalno, gepek je mali, to je takođe normalno za ovu klasu automobila, ne može da se očekuje ne znam šta, ali je jako zabavan za vožnju, međutim,
baš zbog te pozicije sedenja ne osjeća se ukoliko se pretera pa zadnji kraj kreće da beži, ne osjeti se baš to odmah, nije toliko izraženo, tako da može da bude zeznuto prilikom neke malo brže vožnje. Svakako Mini je opremljen svim mogućim bezbednosnim sistemima u vidu ESP-a i tome slično, pa ako ste manje iskusan vozač, to će sigurno da vas zadrži na putu. Performanse, 230 konja na prednjoj osovini, automobil se nalazi na zimskim gumama, nema nekog proklizavanja, nekog nekontrolisanog otimanja na volanu, sve je tako lepo izbalansirano. Kočnica 4 klipa, velike čeljusti napred, dobar osjećaj na pedali. Strava. Međugas je omiljeni deo u ovom automobilu. I manuelni menjač je precizan. Vozili smo onog Minija prošli put koji je automatik. Sve je to super pri ubrzanju, ali kada se dođe do krivine, do kočenja, prosto menjač kao da čuva motor, to sam rekao tad, kažem i sada. DSG ima isti moment, jedini ko tu funkcioniše je PDK, ali to je opet neka druga klasa. Jedino što mi fali, a to su stari Mini imali, to je onaj Pops and Bangs, da prilikom selektovanja nižih stepena prenosa on krene da baca one kokice. To mi je zabavno, to ovde nemamo, šteta, to bi bila neka mana. Što se preglednosti tiče, ovako deluje kao da smo u nekoj kapsuli, ali sve je pregledno. Ja vidim sve što treba da vidim, veliki su retrovizori, on je onako kockast, da kažem, ravne ivice, jako su mali prozori, vidi se sve što treba da se vidi. Ekrani, uvek je problem kada je u pitanju digitalni ekran ispred vozača, zbog refleksija, ovde nema tih problema, sve je jako pregledno, ekran u sredini takođe. Pa nema šta, napravili su ga jako kvalitetan automobil. I hod brzina uopšte nije toliko dug. Dosta su kratke brzine, 3000 obrtaja, 120 na sat, tako da je stvarno iskorišćen maksimalni potencijal ovog motora od 2000 kubika. Idemo sada napravimo neke fotke, da vidimo kako će ispasti crni Mini po ovom sunčanom danu. Vratili smo se na našu prvobitnu lokaciju. Sunce i svetlo nam uopšte ne idu u prilog za crni automobil, ali ćemo se potruditi napravimo neke dobre fotografije. S obzirom da je ovo 5MOS edicija, odnosno jedna dama, mislio sam da iskoristim ovo cveće ovde i da napravimo uvodni kadar za ovaj Mini. Nisu lale, ali poslužit će. Za ovaj tip fotografije ipak treba sačekati da još malo procveta, ali bitno je da ste dobili otprilike osjećaj i kakav efekat smo tražili. Sada ćemo da pređemo i da fotkamo sve ove detalje o kojima smo pričali u videu. Ovdje gdje piše tablica je skoro pa nemoguće uslikati. Bar na ovom svetlu treba da padne još sunce i da dobijemo bočno svetlo. Prelazimo na oznaku 5MOS ispod suvozačevog fara. Informaciju o reliju treba također zabeležiti. Kada fotkate ovako neki automobil, stvarno najbitnije je da zabeležite sve detalje koji ga izdvajaju. Tako da sad ćemo fotkamo ovaj amblem. Izduv i difuzor.
Mnogo mi se sviđa kako izgledaju ove izduvne cevi centralno postavljene. Dobro izgleda. Ovdje imamo mogućnost da parkiramo auto tako, zato što put ide na gore i da dobijemo samo siluetu auta i nebo. Preparkirat ćemo ga na ivicu ovde i napravit ćemo takvu fotku. Idemo na još jednu lokaciju, napravimo fotku u šumi, da deluje kao da je reli u toku i sa tim ćemo da završimo ovaj fotoset. A u nastavku pogledajte fotke iz interijera. Zaboravio sam na jedan od najbitnijih detalja. A to su štop svetla u obliku britanske zastave. I s ovim završavamo današnji klip. Znam da se Mini ponovio, da je relativno skoro bio na kanalu, ali nismo mogli da propustimo ovako dobru priliku da snimimo redak Mini koji je napravljen u manje od 1000 komada. Obavezno lupite like, subscribe i pišite nam u komentarima koji sljedeći hot hatch da testiramo i fotkamo. Pozdrav!